I to je sad isto interesantan rad. Mnogi ljudi, nažalost, ne znaju mnogo o svojim pradedovima, dedovima, ne znaju o svojoj prošlosti, tako da se u stvari stiče i utisak da veoma malo znamo o svojoj porodičnoj istoriji. Isto je to jedan interesantan podatak. Krajem, ili ajde da kažem, po oslobođenju Pirota od turske vlasti, 1877. godine, govorim o 1881. godini, zabeleženo je po statističkom jednom izveštaju koji obuhvata spisak imena ljudi koji su bili gazde i koji su imali sluge. Pirot je dakle 1881. godine imao blizu 70-ak kafana. Dakle, skoro po pola i u Pazaru i u Tijabari. Znači, to su bile kafane i mehane, ali ne u onom pravom smislu reči kako mi danas zamišljamo i kako izgledaju neki hoteli s kraja 19. veka. To su bile uglavnom neki ugostiteljski objekti za ono vreme koji su se sastojali samo od jedne prostorije. Obično se sedelo samo na minderlucima, znači to su bile drvene klupe koje su bile ispunjene jastucima u kojima se nalazila slama. Tako da su te prve kafane i mehane bile primitivne, znači bile su bez nekog nameštaja, tako da pre 1883. godine po tim kafanama skoro da i nije bilo nameštaja. Dakle, bio je to još uvek neka orijentalna kafanica. I ono što je interesantno je i to da su i Turci u 19. veku, kada su već počele da slabe te neke turske stege, mogli da drže mehane. E sad, kakva je razlika između kafana i mehana? Mehana, u kafanama se služila samo kafa, dok je alkohol bio zabranjen. I svi oni koji su želeli da probaju i alkohol, alkoholna pića, vino i rakija, uglavnom karakteristično za ovaj naš kraj, su morali da posete hrišćanske mehane. Dakle, samo je hrišćanima bilo dozvoljeno da drže alkohol, dok, naravno, muslimanima ne iz poznatih verskih razloga.